privođenje aktivista i pretresi njihovih stanova širom Srbije tokom jučerašnjeg dana. Kako je navela Eko straža, članovi UKP-a zakucali su na vrata četvoro njihovih aktivista sa nalozima za pretres. Ekološki ustanak objavio je da su njihovi članovi privođeni u Vranju i Vrbasu, a aktivistkinji Zorani Crnojević u Vršcu, policija je iznenada pretresla stan i oduzela telefon. I mahom su, kako navode, osumnjičeni za pozivanje na nasilnu promenu ustavnog uređenja. Pokret Kreni promeni tvrdi da je policija za poslednjih nedelju dana privela i uhapsila čak oko 40 aktivista zbog učešća u organizaciji protesta protiv iskopavanja litijuma. Za to vreme, na danima Proje i Sira u Žagubici, predsednik Srbije Aleksandar Vučić govorio je o stranim obaveštajnim službama i desetinama miliona evra navodno uloženih u njegovo rušenje. Koja je zajednička nit tih jučerašnjih događaja, a kakav rasplet tog klupka, pitamo advokaticu Saru El Sarag, Aleksandra Jovanovića Ćutu iz Ekološkog ustanka i Bojana Simišića iz Eko straže. Dobro jutro svima. Hvala što ste ovde i što nam se uključujete. I Saru, volio bih da počnemo sa vama. Vi ste pravna zastupnica Zorane Crnojević. Jesam. Zastupate li još nekoga od aktivista, da pokušamo to da nekako definišemo koliko je zapravo uopšte ljudi privedeno ili su im juče pretreseni stanovi? Zastupam još jednog dečka, ali za sada ne bi ništa govorila s obzirom da imamo zakazano njegovo saslušanje u ponedeljak u UKP-u. Zoranu Crnojević zastupam već nekoliko godina unazad, s obzirom na to da je ona u Vršcu, da kažem, poznata kao aktivistkinja i ona je konstantno pod nadzorom Bezbednosne informativne agencije, to su pozivi, non stop su joj navijači ispred zgrade u kojoj živi. Čak su nekoliko puta je odbijano da se ugrade kamere tu gde ona živi i imaju onako neke divne momente koji predstavljaju, na primjer, da sede ispred njenog prozora na klupicama i onda je viču tako, pa onda popadaju na ulici. Mislim, onako jednu neprijatnu mladost proživljava Zorana. Zar ne bi trebalo da bude potencijalno neko drugi uhapšen, a ne ona? Ili kako vidite tu situaciju? Kako vidite taj moment u kom neko od aktivista na kraju bude taj koji završi, koji bude priveden? Pa znate šta, ona u ovim konkretnom slučaju nije bila aktivna, s obzirom da je u petom mesecu trudnoće, što sam ja sigurna da oni znaju, pošto prate svako njeno kretanje, pa onda znaju i to. Ali ovo je definitivno pokušaj zastrašivanja. Dakle, sigurna sam da znaju da nije učestvovala, ali sam sigurna da su oni iskoristili ovu situaciju da i njoj u paketu sa svim aktivistima jednostavno stave neke stvari da ju budu jasnije do znanja, što bi se rekao. Evo da provamo da razrešimo nekako koliko je to, koji je to broj ljudi koji su juče privedeni ili su im pretreseni stanovi. Bojane, vi ste juče objavili vest da je četvoro vaših aktivista, odnosno da su im pretreseni stanovi, da su privedeni. Zbog čega, šta znamo? I je li taj broj rastao? Jeste, ukupno pet aktivista Eko straže je uhapšeno i mi mislimo da su ljudi koji su uhapšeni isto iz drugih organizacija generalno vezani za istu stvar. U suštini poenta cele priče jeste da je to njihova reakcija na potencijalne ideje o blokadama Srbije koje su manje više i bile ranije sprovođene i nikada nisu bile smatrane tim delom kršenja ustavnog poretka. Ako se sećate, bile su pisane prijeve, prekršene prijeve, uglavnom za saobraćajne prekršaje, koje su čak kasnije padale na sudu. Tako da to delo koje one pokušavaju da prilepe aktivistima generalno nije čak ni saobraćajni prekršaj kao neka, da kažemo, kaznena odredba, već oni jednostavno pokušavaju da konstruišu nešto što bi mogli da iskoriste protiv aktivista i da zastraše sve ostale ljude kojima padne na pamet da učestvuju u ovom buntu protiv iskopavanja litijuma. Onda što se desilo jeste da su imali nalog za pretres za sve aktiviste. Ja pretpostavljam da bi meni isto ušli u stan, ali ja se nalazim u Grčkoj, tako da pretpostavljam da su samo došli do mojih vrata i sam napravio službenu belešku da nisam na licu mesta. Svima su pretreseni stanovi, oduzeti su mobilni telefoni i laptopovi, što je vrlo interesantno. Oni su pušteni na kraju razgovora kući. Za sada nije podignuta nikakva optužnica, ali su svi, mislim, kako da kažem, malo je neprijatna situacija, ne samo što su ostali bez telefona, već su jednostavno zabrinuti da možda čak i nije bio cilj da se ti telefoni uzmu da bi se našlo dokazivanje nekog dela, već jednostavno da bi ljudi mogli posle da se kompromituju bilo čim što se pronađe tim telefonima, ono što po znacima navoda možemo da kažemo da ih drže u fioci.
Dobro, gospodine Jovanoviću, kakvo je iskustvo vaših aktivista? Oni su juče privedeni u Vranju i Vrbasu ili je li se taj broj povećavao? Prvo, veliki pozdrav za Bojana, nismo se dugo videli. Dakle, ovo što se dešava po Srbiji, ovaj talas hapšenja, je zapravo dokaz da se Aleksandar Vučić usrao. Od pobune, ja se izvinjam na izrazu... Dajte, molim vas da ne pisemo. Ne, ovo je vrlo prikladan izraz za ono što je njegovo stanje. Znači, on se uplašio od sveopšte pobune, jer Srbija se umiriti neće, kad je u pitanju ono što on planira, to je da raseli ljudi iz Gornjih Nedeljica. Od Rio Tinta neće biti ništa. Dakle, juče, šta se dogodilo juče? Čoveka koji je imao tri moždana udara u Vrbasu, Nenada Tešića i njegovu ženu Araniku, upadaju mu u kuću, u stan, sa tri džipa interventna brigada nekakve bije, ne znam kako se to zove. Pretresaju im stan, prevrnu im sve na stanu. Čoveka koji jedva se kreće. Ovog drugog našeg drugara i aktivistu i odbornika u Vranju, on je profesor geografije u gimnaziji, Dragana Antića, na ulici startuju, pakuju ga u kola, onda ga odvede u policiju, pa također na njegov stan vrše pretres. I šta sad Vučić misli? Ali zašto konkretno ti ljudi? Je li imate, zašto baš ti aktivisti? Pa ne znam kako on to bira. Da li tamo neko sedi i kaže sad ćemo ove, pa hapsi koga stigneš. Ne znam šta je njemu u glavi, on misli će neko da uplaši ovim. Što više hapsiš Vučiću, to ćeš više imati pobune na ulici. I ovo se zaustaviti neće. Jer njega očigledno, ovi ti litijumski demoni proganjaju, ja ga gledam juče za to vreme, dok se hapse masovno ljudi po Srbiji. On odlazi u Žagubicu i znate s kim sedi? Sa osvedočenim kriminalcem, čovekom koji je predsednik opštine Žagubica, Safetom Pavlovićem, bivšim vlasnikom javne kuće u Krepoljinu i kockarnice, čovekom koji je prebijao i narodne poslanice, evo Danijelu Nestorović, nasrnuo je na nju direktno kad smo bili u Žagubici odbor za ekologiju, zato što smo bunili protiv rudnika Dandi, Zlata, od gore na Homolju. Dakle, okružen kriminalcima koji rade šta god hoće po Srbiji, dok se ljudi koji nemaju nikakvo praktično dela, ni krivicu, hapsi. I sad rušenje državnog ustavnog poretka. Kakvog bre poretka, kakvog ustava u zemlji gde nema ustava, to treba i rušiti. Evo, ja sam prvi, juče pozvao i sad ću pozvati. Dakle, takav poredak koji ne postoji u ovoj zemlji, treba rušiti u zemlji gde su krimosi na slobodi, a slobodni ljudi u zatvoru. A zašto onda vas nisu hapsili? Kada vi ste praktično pozivali više puta na to? Mene su hapsili mnogo puta. Ja sam privođen u BIA dok sam bio aktivista, dok smo također pravili ove proteste. Protiv mene se vodi preko 50 sudskih postupaka. Mislim da na kraju svaki pošten čovjek i treba da ide u zatvor u Vučićevoj Srbiji. Ok. Saro, ajde da popominjali smo telefone koji su oduzimani, kompjuteri i tako dalje. Vidio sam vašu juče izjavu za Danas, ako ne grešim, gde vi kažete da oni koji su privedeni nisu u obavezi da policiji daju šifre svojih telefona, ali je li policija ima pravo da ih traži? Zašto bi tražila? Ajde prvo to da razjasnimo. Zašto bi tražila neču šifru? Dakle, oni potražuju sadržaj iz telefona ili... Pa ovako, znači, u potvrdi o privremeno oduzetim predmetima oni vama traže telefon. Sad je to pitanje i tumačenja. I sad, s obzirom na to da ljudi nisu upućeni u svoja prava, oni fizički njima predaju telefon. I onda oni kažu daj nam šifru. Oni imaju veštake koji otključavaju telefone, daleko od toga. Ali kada je neko osumnjičen za bilo kakvo krivično delo, a posebno kada se radi o rušenju ustavnog poretka, vi ne morate da dajete bilo šta što može sutra da škodi vašoj odbrani. Dakle, nisu u obavezi da daju, pa ukoliko smatraju da treba da otključaju, neka otključaju. Htjela sam samo da kažem nešto što se pretresa stana tiče. Nekima su, koliko sam saznala i od Bojana i od Aleksandra, je to da su nekima stvarno prevrnuli skroz stanove. Kod Zorane nije bila takva situacija. Međutim, tu treba jako biti oprezan i kod podmetanja stvari. Dakle, jeste da se pretres vrši u prisustvu dva svedoka, ali s obzirom da vi nemate dva policajca koji idu i pretresaju stan, nego ih u principu imate četiri pa više, uvek neko, a ne mogu dva svedoka i vlasnik stana da baš proprate njihovo kretanje po stanu, tako da tu treba biti obazrivi što se toga tiče da eventualno ne bude, ne kažem da će biti, ali da eventualno ne bude nekih podmetanja. I rekli ste još i ovo da je na neki način počela primjena zakona o informacionoj bezbednosti koji još nije ni usvojen. Šta to znači? Pa mi imamo taj zakon o informacionoj bezbednosti, međutim 23. jula rasprava je bila do 27. je da se prikupljaju, znači pravi se jedna baza podataka, pa onda na osnovu toga oni gledaju da li je nešto
na niskom nivou ugrožavanja bezbednosti, pa sad su oni to pokrili, naravno da je neki informacioni sistem, pa onda prave novu kancelariju i to će krenuti ta kancelarija sa radom 1. ja mislim juna 2027. sad nisam zapamtila. Tako da na ovaj način pitanje je kada će oni pokrenuti sve ove postupke primenom toga. Znači on se bavi i kontrolom, pored VTK, znači bavit će se i objavljivanjima na društvenim mrežama i to će se pakovati u jednu bazu. Dobro. Bojane, imamo Bojane, ja mislim, vjerojatno i dalje na vezi. Juče je predsjednik Vučić, baš u Žagubici koju smo pominjali, govorio o stotinama ili desetinama miliona evra koji su navodno uloženi u njegovo rušenje, pa se tu pominje Američka nacionalna fondacija za demokratiju i on govori da vas pitam, a šta će neko da platite 105.000 evra, neki NED ili neka druga tobože dobrotvorna organizacija, a u stvari je strana obaveštajna služba u belim rukavicama što plaćaju za proteste za mini hidroelektrane 105.000 evra. Kako ste ovo razumeli? Je li to ne bila neka svojevrsna najava privođenja i pretresa? Pa ja ovako samo mogu da kažem, mislim, taj čovjek je patološki lažov, evo neki iskoristi ovaj snimak da podnesi tužbu protiv mene. On jednostavno pravi konstrukciju događaja i na neki način mogu da kažem da crta ljudima metu na čelo, zato što jednostavno najobične ljudi i građane predstavlja kao neke tajne agente, kao neke agente stranih ambasada i tako dalje. Znači, pre svega svi znamo da su u projektu Jadar sve ambasade stale na njegovu stranu. Znači, projekat Jadar podržavaju i američka i kineska ambasada i, mislim, sve države Europske unije i čak i Rusija dobila njegovu podršku sada kada je Marija Zaharova jednostavno etiketirala ove proteste kao pokušaj destabilizacije države. Znači, jednostavno, ne postoji ni jedna ambasada koja bi u stvari mogla da gura ove proteste, mi smo bukvalno sami na cedilu. Znači, sada su prvi put građani Srbije ostavljeni sami sebi da se bore na način na koji mogu i da se organizuju kako mogu. To je jedna stvar. Druga stvar, on, tužilaštvo, pre svega ima uvid u naše račune, evo, slobodno može da ih iznese. Što se tiče konkretno računa Ekostraže, znači, mi primamo donacije od građana u vidu članarine i naši podaci ne samo da su dostupni javno, nego, kako da vam kažem, ako je predmet toga, ako on ima nešto konkretno, on može slobodno da iznese. Predsednik Vučić se konkretno već godinama bavi neimenovanim ljudi, baš zbog toga da ne bi mogao da pravno odgovara za svoje reči, nego on uvek govori neki ljudi, neki od organizatora, neki od ambasadi, neki novac. Neka lepo konkretno kaže, ako postoji osoba koja je primila neki novac, koliki novac primili, od koga je primila, i to je to. I onda posle toga možemo dalje da prenesemo te informacije na neki medijum koji će oceniti da je ta informacija istinita ili nije. Ovako, čovjek se jednostavno bavi nasumičnim klevetanjem i mogu da kažem, radi nešto što je stvarno opasno, zato što, pogledajte što on radi. Ljudi koji učestvuju u tim protestima, znači, evo, ljudi koji su uhapšeni konkretno, ja ću vam reći ko je to, to su ljudi koji su deo IT zajednice. Ja mislim da on čak ni ne zna jednog od ljudi koji je uhapsio, u stvari, ko je Petar Jeftić i šta je on radi u životu. Znači, Aleksandre, doktor prava, znači to su ljudi koji su integrisani u zajednicu i ne samo da su vrlo odgovorni i uzorni ljudi, već to su ljudi koji učestvuju na akcijama čišćenja. Znači Marko Kovačević je zajedno sa mnom organizovao najveću akciju čišćenja Srbije. Znači mi smo na 313 lokacija ove godine napravili akciju čišćenja po celoj Srbiji. Znači on jednostavno targetira ne samo ljude koji su uzorni građani, već koji daju deo sebe kako bi mogli da naprave jednostavno normalnu zemlju od ove Srbije koja se po svim ekološkim aspektima bukvalno raspada. I on, znači, nije mu dovoljno to što pokušao da nakači dela, krivično delo, ne znam, nasilnog rušenja ustavnog poretka, već jednostavno želje nas obeleži u javnosti kao neke strane plaćenike i agente stranih služb. Mislim da to već nije, to jednostavno mogu da okarakterišem kao krajnji bezobrazluk jedne osobe čija je zloba metastazirala u nešto što jednostavno mislim da ne može više ni rečima da se opiše. Imao je juče predsednik podršku svojih kolega Vladimira Đukanovića i Aleksandra Vulina kada je o tome reč u smislu narativa koji je širen o stranim agenturama. Očekujete li, gospodine Jovanoviću, da u javnosti dobijemo pojačani narativ o tome da dolazi novac s polja za rušenje režima i da li bi to moglo da bude i neka vrsta šlagvorta za neka nova hapšenja? Ovo se stišati neće. Vidim ko daje podršku, to nešto je kupio pet penthouse, ne znam koliko stanova ima za godinu dana, ovo je njegov Đuka i ovo je drugi tetka iz Kanade, što ne znam šta će s parama. Dakle, da mi manemo tu priču, može Vučić da radi šta god će, baš me briga.
Znači, hapsiti ljude po Srbiji izazvaće samo još veći bunt i bes na ulici i samo nek nastavi, ja ga podržavam u tome, a ljudima da kažem da se ne plaše, evo sutra je u protestu u Valjevu, 23. u Pirotu, ovo se zaustaviti neće. A što se tiče Vučića, njega drma strah, da ne ponavljam onaj izraz koji sam rekao na početku emisije, to je narodski izraz, da on se plaši. Iz njega izbija čist strah, on je pritisnut demonima Rio Tinta, nek vidi on s njima šta se dogovorio i ko tu kome šta dođe, nek se rastale. Od tog projekta neće biti ništa. Očigledno je da narod ne želi ovaj projekat i to se nikad neće dogoditi. A on može da ide po Srbiji, o njemu je propala priča. Šta je on probao? Da gurne priču o referendumu, to mu je puklo. Onda je napravio tu lekarsku komisiju, tim, koji je također pukao. Onda je juče prekriče bio u Zvorniku. Na što je ono ličilo? Ono je blam. Mislim, čovjek se blamira masovno i vidiš da je izgubio potpuno niti. Samo nek nastavi, dakle, onog momenta kad bude došao taj projekat na red u smislu da se nešto konkretno novo potpisuje, bit će tih momenta, jer on mora da se verifikuje i pravno, to Sara bolje zna. Na redu su nekakvi akti koji mora da se potpišu da bi se to sprovelo. Naprimjer, taj prostorni plan u Loznici koji mora da se sprovede, da se izglasa, imaće ponovo gomile ljudi na ulici. Ali evo, rekli ste, pričali ste o njegovom strahu, je li ipak bilo i straha kod aktivista? Dakle, ljudi su juče prošli, pretpostavljam da nije prijatno kada vam upadnu 4 policajca u stan. Dakle, šta vam kažu? Je li u tom smislu bilo straha? Da li to mislite da može da utiče na neke naredne proteste, blokade? Prvi put kad te uhapse, kad te sprovedu na informativni razgovor, šta vidiš ti tamo? Vidiš policiju, vidiš te ljude tamo kojih je sramota što su to uradili. To nisu ljudi sigurno koji su na strani ovog projekta, to je Vučića, koji hapsi seljake, obične ljude, evo Bojan je rekao koga hapsi. Te ljude je sramota i samo je pitanje dana kad će ta policija da mu okrene leđe. Ajme hapsi, da vidim šta će se dogodi kad jednog dana bude izdato naređenje da se ljudi premlaćuju. A to je Vučić u glavi, on samo represiju može da proba ovo da spreči, ali dobit će kontraefekat. Znači, siguran sam da njegove strukture, čak i u njegove vladi, postoji strah u odnosu na to šta i njih Vučić gura. Okreće ih protiv sopstvenog naroda. To niko neće da podrži. Već vidimo i Vučevića, već vidimo da se to klima i u vladi. Znači, nisu ljudi ludi da prate Vučića u njegovim sumanutim projektima raseljavanja sopstvenog stanovništva sa prostora na kom vekovima živi. On je prvi kome je to palo na pamet u istoriji, da raseljava seljaka. To mu proći neće. Imaće jasan odgovor, tako da se ovo širi. Evo, sutra Valjevo, preko sutra Pirot. Biće još protesta koliko hoćeš. Čeka na septembar, a što se Rio Tinta tiče, ne bih želeo da budem u njihovoj koži. Došli su u tuđu kuću i ne pada im na pamet da izađu. Kako ne razmišljaju da ih narod ne želi? Čeka ih pakao u septembru. Šta čeka one koji su bili privođeni, kojima su stanovi pretreseni u pravnom smislu, imali postupaka koji se i dalje vode, imali nekoga ko će morati da se odazove na neki novi razgovor ili koji je ostao priveden, odnosno koji je ostao u pritvoru? Pa, od ovih koje ja znam, niko nije ostao u pritvoru. Znači, imali smo pre neki dan i hapšenje jednog aktivista iz Lokalnog fronta, koji je iz Kraljeva inače, i on je bio posjećen, da kažemo, od pripadnika policije u stanu njegove devojke, koji je u Beogradu. Znači, oni su znali gde je. U nekoliko navrata, kad je on zvao telefonom svoju devojku, dali su mu da koristi telefon, nije smeo da kaže gde. Međutim, ja sam umeđu vremenu, pošto ga znam, uzela sam od njegovog brata punomoć i meni su rekli gde je. Znači, on je bio u Palati Srbije u sred radnog vremena, a zvali su ga u svojstvu građanina da da izjavu vezano za lomljavu nekog izloga u Novom Sadu 10. augusta, što je logično, niti je bio u Novom Sadu. Tako da, ponašanje je isto. Mene samo zanima, pošto mi imamo i pokretačko-navijačke aktiviste, znamo da su tukli narod, da li su i njih privodili, na primjer, u julu 2020. kada se dešavala blokada Gazele. Znači, ako se privode aktivisti koji zastupaju, da kažem, i žele da daju svoj doprinos za zemlju, vazduh i vodu, da li se ista represija odnosi i na navijačke aktiviste koji se bore za održavanje na vlasti. Znači, se mahom, tako terete, za pozivanje na nasilnu promjenu ustavnog uređenja, što je bilo i slučaj sa studentima, mladim aktivistima, tako dalje, tokom prethodnih meseci. Jeste.
Ok. I volio bih za kraj da pitam isto i Bojana, upravo ovo što sam pitao i Aleksandra Jovanovića, šta vama kažu vaši članovi, vaše kolege u smislu kako se osjećaju nakon jučerašnjeg dana, da li to ipak nekoga uplaši, da li neko pomisli da odustane? Mislite li da će to uticati na dalji tok borbe protiv iskopavanja litijuma? Evo, ako je pitanje prvo za mene, ne mogu da kažem, mislim, ljudima nije stvarno sve jedno. Mislim da taj stvarno isto osjećaj kad prvi put ideš u policiju, vjerojatno nije nešto što može da bude prijetno, ali mislim da svima je jasno koliko je ovo što radimo važno. Znači, pred svega shvataju, evo ja recimo mogu da vidim koliko članovi moje porodice shvataju, koliko je to važno, zato što za razliku od ostalih ljudi koji su pušteni, ja lično smatram da ću ja možda biti na granici kada se budem vraćao kući u Beograd i zadržan. Ja sam spreman na tu cenu koju treba da se plati, ja sam sa svojom porodicom pričao još ranije o tome da postoji šansa da jednostavno budem lična slobode kao politički disident i da posle toga uđem u jednu skroz drugačiju borbu u jednoj zemlji gde ne postoji demokratija. Znači, to postoji kao mogućnost. Mi jednostavno moramo da budemo svesni zemlji u kojoj živimo. Znači, naroda nije sve jedno, nikome nije sve jedno, ali sada mi smo došli do toga da jednostavno nema nazad. Ja samo hoću da iskoristim, ako mi date ovih 15 sekundi, da kažem narodu Srbije, ne boj se. Znači, nemojte da se bojite. Nekad je potrebno platiti neku cenu koja je velika, ali je nužno to uraditi, zato što jednostavno ako ovo pustimo, onda nema kraja. Znači, jednostavno, ljudi mi isto pitaju zašto je taj projekat Rio Tinto bitan, jer mi se recimo bavimo i zagađenjem vazduha i nekim drugim ekološkim problemima koji su možda i više sada aktuelni, pošto je Rio Tinto projekat koji treba da dođe. Jednostavno, Rio Tinto je međa. Razumete, ako dopustimo ovo da prođe, onda ne postoji stvar koja posle toga neće proći. Ako nismo spremni za kolektivno sejanje iz zemlje i ako nismo spremni da kolektivno završimo na onkologiji, neko mora da digne glas i to nije lako. I ta prva garnitura aktivista, njih 100, 500, koliko god misle da pohapsi, da podignu krivične prijave, jednostavno, to je njihov maksimum koji mogu da urade. Znači, oni ne mogu da podnesu krivične prijave protiv 10.000, 100.000 ljudi. U protestu na Beogradu je bilo 100.000 ljudi, 50.000 ljudi, nije bitno koliko, bio je sigurno jedan od najvećih skupova u istoriji Beograda, pogotovo što se tiče ekoloških skupova. Znači, ti ljudi koji su došli tamo, oni su već izašli iz zone komfora. Razumete, jednostavno, nema razloga da se bojimo, pravde na našoj strani, neko će možda platiti neku cenu, ali ja mislim da će to sve na kraju da se isplati. Hvala što ste nam se uključili, Bojane. Gospodin Jovanović, htjeli ste nešto kažete? Samo 10 sekundi, molim vas. Samo 10 sekundi da pozovem ljudi da u što većem broju sutra dođemo u Valjevo i da teramo dalje ljudi i da isteramo ovo zlo iz naše kuće. Ovo je naša zemlja, tako da je osnovni cilj proterivanje Rio Tinta za sva vremena iz Srbije i to će sigurno dogoditi. Hvala svima što ste bili ovde i što ste nam se uključili.